I pozdrav svima ovdje Rija da vi gledate Minecraft preživljavanje. Ovo je treća ili četvrta epizoda Minecrafta. I tu sam na neke čestove pravio. Ovako, kao što vidite u naslovu ljudi, pravimo danas kuću. Znači, nemojte misliti da uzmam ove čestove iz Creative, pošto, evo sad ćete da vidite, game mode, evo jedan, ne možem. Znači ljudi, ne uzmam iz Creative, ja igram pošteno i sve sam ovo ja pravio. Ovako, u današnjoj epizodi ćemo da pravimo kuću. Kao što vidite u naslovu, prvo idemo da napravimo sjekiru, ali imam dovoljno drveta, hajde. Mi ćemo morati krampom, znači krampom ćemo nemam drveta da pravim sjekiru, pa ćemo zato, ljudi, vidjet ćete kako će biti moćna kuća. Znači kuća, prvo moramo uzeti ovo previše ovog drveta, ne znam kako se zove, breze, kako već, breze. Prikupit ćemo jedno 40, šalim se, bit će nam dovoljno jedno 30, ja se barem nadam. Evo imamo 9, evo 10, 11, ajde, 11, evo 12 sad, pa 13, pa 14, evo ovo je veliko drvo izgleda. Dok neće mi sad nešto praviti ono veliku kuću, ali bit će ono malo velika, malo mala, kako reći, ne znam, nije. Uglavnom, kuća će biti Bože. Ako, ja se nadam da dobro vidite. A sljedeća epizoda će možda biti Counter Strike 1.6 ili možda snimimo Euro Truck Simulator 2, vidit ćemo sve. Kako budem, šta mi se bude igralo, to ćemo i snimat. Ili šta vi tjednete. 26, ja mislim da će biti dovoljno. Šalio sam se da nam treba 40, pošto ovo neće biti velika kuća, dovoljno nam je 26. Možda će nam biti čak i previše. Vidi sad ovo. Ako ovo ukinemo, idemo 2, ovo pokidamo i pravimo ljudi kuću. I da počnemo. Kako je ovo ovdje, 1, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evo kako je moćno ovo kad kaže Ovdje smo odmakli 5. Sad ovdje 5. Ovo se nadam da smo utrefli, a sada pravimo ova drva. Utrefli smo.
ali treba nam još ljudi. Ako nam zafali, moramo ponovno ići. Ali ništa, tu nema veze ako budemo išli, a idemo, evo, hajde odmah. Unutra će ovako ljudi. Možda neću sad završiti, samo će mi, ljudi, ako možda kuću ne završimo u ovoj epizodi, možda završimo, ne znam. Evo, mi ćemo otići još po drva i nećemo snimati više. Ne znam, pošto ne znam koliko epizoda mi traje. Evo, djelat ćemo odmah epizoda. Pošto u sljedećoj epizodi ćemo nastaviti kuću i to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali i čao!